80.000 gledalca uživo. Ovoliko može, ovoliko nema Pink. Mitroviću, puši mi kurec. Mi treba da napravimo show, Bogdane. Mitroviću, stanite. A ne oni adaktari Mitrović... adaktari Mitroviću, puši kurec. Institucije, slušaj Mitroviću, možda se javiš za saradnju i da platiš 5 miliona mesečno da napravi... Zatvori retarde glupi. Jesi otišao ti? Da neću mi se skida bre, Rik. Jesi brati bre, komšije se žale. A šta je znači, slušao ti? Ljudi, 81.000 ljudi. Znači, Mitrović toliko nema na finale zadruge. Slušajte, alo. Pustajte poruke SMS na 770. No. Znači, slušajte, alo. Znači, Mitrović na aparatima može da popuši kurac. Mitroviću, masna ti je kosa. Mitroviću, peri kosu. Klošare, duguješ mi pare. Bogdane! Stani, stani. Pot duga pare, ajde saberi se. Željko Mitrović mi duguje pare. I... Bogdane, dosta više. Kad ti kažemo dosta, me dosta. Koga briga, dosta? Ni, mene briga, to su moje pare. Dosta! Pa dosta je šta briga 81.000 ljudi za to? Mitrović duguješ mi pare. Dosta! Alo, ali to nije tajna. Dobro, ali dosta. Nije tajna da je mi Željko Mitrović duguje pare za saradnju koju smo imali za neki projekat. Duguješ mi pare govno masno. Dosta! Pusti mi pare nazad. Dosta! Ili ću da napravim distrek na Mitrovića. Ljudi, ako dođemo do 15 lajkova... Ako dođemo do... Dak, ajmo jezik, ajmo ne budi jadnik. Ajmo jezik.